samo ove ekipa sada posle ovoga da izgura, da radi, da dođe do finala. Pazi, iskreno, pogledi se u zube ne gleda, ali mnogo smo pali u formi, nisam zadovoljan uopšte igrom. Lepo je što smo u polufinalu, ali neki momci su se vratili da igraju 5 na 5 iz ekipe, što se odraziva na, na našu formu. Ali borit ćemo se kao i uvek do kraja, nema šta. Vidim i ljudi su primetili iz publike koliko je bitno, koliko ti utičeš na saigrače tokom utakmice na početku da pokažeš koliko si nezadovoljan s nekom igrom. Znači za ovo sada, za polufinale, da biste izgurali da idete dalje, koja je taktika sad? Napad na koš ili više da gurete dvojke, da pratite igru protivnika, da uzmete, ulazite, da imate plan pre? Pazi, to se radi instinktivno. Mnogo smo prošli zajedno, znaš, i onda tako se namješta igra. Ne mogu da kažem pre meča, možemo neki blagi scouting da naprijed šta bi trebalo da radimo, ali u zavisnosti od same igre, ili ćemo više puta šutemo, ili ću ja da prodrem više, vidjet ćemo, Sad možete gledati ekipu, brate, Pirota 3x3, pričamo još, polufinale stižu, idi, odmori se, zaslužuje se.